Pozdrav ljudi, pozdrav ljudi, dobrodošli još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. Ja sam Leandrović i sad ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Idemo odmah da zakupimo dosta drevja. Drvo. Sad će se zombi stvarati. Zombići. Odlučio sam promijeniti. Radimo. Sad ćemo mi da prikupimo kamen. Idemo da kopamo u rude. Ako nađemo danas metal, to će biti jako dobro za nas. A u idućoj epizodi možda ćemo praviti kuću i tako. Znači to ćemo sada kopati ovako. Čekaj, ja ću to malo bolje da vi to vidite, jer YouTube malo smrači. Znači, to ćemo ovako. Znači, sutra, evo metala. Sutra ćemo možda ću snimat preživljavanje, a možda i neću. Sutra je dan prije Božića, u petak je Božić, tako da možda neću ni snimat sutra. Tako da, ljudi, malo sam bolestan, ali nema veze. Neće to vama ništa smetat, nadam se ja. I to će ovako. Znači, još ćemo poslije praviti podrum, kuću, tako. To je to od kopanja. Kako će preostati vremena. Znači, ja mogu samo snimati 10 minuta. Još je noć. Šta bi mi mogli? Ma idemo još tu kopat malo dublje. Mogli smo staviti da se metal peče. Željezo. Oj.
I ovako. Evo ga, sad ćemo staviti baklicu jednu. To je bilo jako super, a sad, na primjer, nađemo dijamante odmah u drugoj epizode. Željezo. Za početak jako super, ja sam i s tim zadovoljan. Samo da nađemo malo više. Ja sam gladan, fala mi 2 butikice. Ali to nema veze. Mi ćemo se izboriti za hranu, naćemo negdje nekog zeca ili da ja igram na drugoj verziji, ja ne mogu zećima naći. Evo ga i ugljen. 5 komada. To ima ugljena. To ćemo mi sve pokupiti. Da dobijemo i XP-a. Drugi level smo. Sad ćemo biti začas treći. Evo, treći smo. Pukla nam je krampica, samo da vidimo, idemo mi napraviti drugu krampicu. Samo da ja maču ruke da tu ne spavna se neki zombić, pa da ga killnemo ili ubijemo. Idemo gore, ajde brže tu malo. I ja ću napraviti one stepence da lakše se penjemo, da ne moramo skakati. Ko da smo mutavi. I to nek se peče. Idemo ovog zombija ubijemo. Što mi laga. Skoro sam crko. Evo, ljudi, to je bilo za ovu epizodu. Snimat ću još videa, pratite me, to je bilo meni jako drago. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!